Policiju, dobar dan i dobrodošli na Happy TV RS. Hvala, bolje vas našao. S obzirom na to da je estetska hirurgija veoma moćna, zanima nas šta možemo očekivati pošto medicina napreduje iz dana u dan na ovom polju kroz nekih desetak godina. Pa možemo očekivati sve i svašta, stvarno. Neke stvari su bile potpuno kad smo mi počeli ovdje da se bavimo, a ove godine je 30 godina rade moje bolnice. Nikako ne bih očekivao da će doći do ovog nivoa do kog je došla danas. Znači, potpuno je neuporedivo, da se vratim malo u prošlo, znači pre 30 godina pacijentkinje su bile isključivo, ili pacijenti su bile isključivo žene, dolazi da stidljivo, upratim muškaraca, pojedine operacije se ležalo po 7 dana u bolnici, tipa za operaciju nosa ili za povećanje grudi itd. Nešto što je najčešće, da bi danas to bila, dajde kažem, jednodnevna hirurgija posle koja je također isto ozbiljna, ali se dešava mnogo brže. Sad mogu da zamislim što će biti u periodu od narednih 20 ili 30 godina. Da se zahteva samo da se sve što brže radi, da se rad rame što brže zarastu, da se što brže uklone tragovi, ali i tehnologija je napredovala tako da imamo sve bolje materijale. I zahvaljujući tim dobrim materijalima, zahvaljujući njima, mi možemo da radimo, da kažem, negdje brže. Veliki pritisak je samo da se uštedi vreme i da se što pre završi. Naše čitaoce zanima kako izgleda jedan vaš dan i koji je najizbudljiviji deo vašeg posla. Meni je najveći izazov uvek da razgovaram sa pacijentima. Ja ustajem u principu prilično rano, na poslu sam najkasnije negde oko 8 sati. Tada dolazim, otpuštam pacijente koji su prethodnog dana operisani, pregledam, vidim koliko je sve prošlo kako treba, bez komplikacija, onda oni idu kući, a onda pacijenti koji su, da kažem, negde već dogovoreni ranije dolaze i vidim da li oni imaju još neka pitanja. Obično su oni, da kažem, negde uzbuđeni, običnih pitam da li su se uplašili. Ako kažu da nisam, da kažem, znači šta, ja se plašim pacijenata koji se ne plaše, zato što je normalno, uvek mora postoje neki strah, ljudima nije prirodno i normalno da idu ni kod zubara ako nemaju neku vrstu treme, a kamoli na operacije koje znaju traju 2, 3, 4 sata, pa i više, jer to je, bez obzira što mi to radimo brzo i što izgleda kao da radimo rutinski, mi radimo rutinski neke operacije, ali svakom pacijentu pristupamo pojedinačno i sve su to operacije koje traju dugo, koje zahtevaju mnogo znanja, mnogo rada, mnogo truda i trudimo se da to ispunimo. Koliko estetska hirurgija utiče na samopouzdanje? Veoma. Veoma utiče na samopouzdanje i to je nešto što zaista ljudi treba da shvate. Jer je davno prošla, ranije su stariji ljudi pričali pa šta ćeš zdrav ili zdrava pod nož, pa to nije, ne znam, ovako ili onako. Međutim, definitivno mi više nemamo, što kažu marketinške agencije, nemate drugu šansu da ostavite prvi utisak. I taj prvi utisak je jako bitan i zbog toga je samopouzdanje ono što je, da kažem, nekada i ključ, da kažem, nekog pristupa ili nekog uspeha, bilo profesionalnog u poslu, bilo ličnog i tako dalje. Ja imam čak i svoje iskustvo, jer kada mi je treći pacijent stavio primetbu da ja imam velike podočnjake, ja sam odmah operisao, radio lifting i tako dalje, i shvatio koliko se stvari osjećam bolje negde. Znači, ne morate da izgledate mlađe, nisam ja htio da budem neuspeli 300-godišnjak, ja sam htio da imam svoje godine koje imam, 58, ali da se osjećam bolje. Tako da u principu utiče dosta na samopouzdanje, zaista. Koji su vaši dalji planovi? Primetili smo da ste izdali knjigu, možete li nam reći nešto više o tome? Knjiga je izašla, da kažem, kao posljedica 30-godišnjeg rada u ovoj oblasti, jer smo mi počeli davne 89. godine kao preduzeće za pružanje zdravstvenih usluga, jer druga registracija nije bila moguća. Knjiga je, da kažem, namenjena široj publici, namenjena i onima koji žele da se informišu o nekim operacijama, jer moj brat, profesor Miodrag Tolić, je pisao stručni deo koja je operacija, koliko traje, koje komplikacije nosi, kad se skidaju konci, šta se očekuje, gde se javljaju bolovi, hematomi itd. Ja sam uglavnom se obratio i pisao o anegdotama za ovih 30 godina. Bilo je jako interesantnih slučajeva dok su ljudi, da kažem, saznavali i sazrevali zajedno sa nama u ovoj plastičnoj hirurgiji. Znači, to su bile neke raznorazne anegdote. I ko želi da uđe malo dublje u taj svet, mislim da bi trebalo da uzme knjigu, idealno i da je pokloni nekome, nije neko teško štivo, ali mislim da će biti zanimljivo. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam.